je novu epizodu Minecraft preživljavanja posle dugog vremena. Konačno snimao neki klip, do sad smo live-ovali, ali je to bilo jako davno. Kao što i svi pretpostavljam znate. Live je bio pre baš puno vremena. Dobro, ovako, u ovoj epizodi ćemo da se pripremamo za onu avanturu koju sam planirao za 30. epizodu. Ću možda nešto malo sredimo ovako negdje po kući ili tako nešto, ćemo uglavnom da se baziramo to da se pripremimo baš dobro. Prvo što sam želeo da napravimo mapu. Sad kako se pravi mapa, to ćemo pokazati, pošto je ovo čak mini tutorial u epizodi što mi se dopada. Treba nam iron, evo ga, joj, 5 komada, ok. Da imamo sugar cane negdje. Ja sam ga sačuo negdje, imam. Pa bit će nam dovoljno nekih, hajde 7, da, bit će dovoljno. Čekaj, to je to, mislim da će trebati više, evo 9 imamo. Mada ne znam zašto ćemo toliko trebati, koliko ja znam treba nam 6 stolova, dobro, nema veze. Ovako, kao prvu stvar ćemo da dođemo do ove radionice, znači vidite kako izgleda posle ovoliko dugo epizoda radionice, stvarno lepo izgleda, sada ovako idemo. Treba nam prvo da ispečemo iron stvari, da. Tup. Ustavite onda ga prepolovimo na pola, brže će se speći. I tu pola, evo ga. Dobro, znači htjela sam da vam kažem da će live da bude danas ili sutra najverovatnije. Znači sigurno da će stvari biti danas ili sutra. Tako ću da vidim praktično kada će da bude. Mislim, naravno preživljavanje, normalni live. Dobro, da vidim samo da je to, evo ga. 2 komada se ispeklo i sad će ovaj treći ovdje komad, ajde. Evo ga, yes. Idemo sada do ovog ovdje crafting table-a, stavljamo 3 komada. Če radiš to? Joj. Moj mozak definitivno ne radi. 3 komada, dobro, sad koliko ja znam trebamo da napravimo prvo kompas stavi, da. Stavljamo redstone u sredinu. Stavljamo ovako okolo iron i evo ga, kompas. Stavljamo okolo papir i nemamo dosta, ne mogu da verujem. Sad će to onda sredi, evo ga. Majstor Đura to sredio. Joj, tako. Zatim ubacimo kompas u sredinu, Šta me zajebavaš? Mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Koliko ja znam trebalo bi ovako plus... Nope. Kad bi se ja setio sad kako se pravi mapa. Sad ću za sekund da se setim. Kad pogledam kako. U stvari stavim malo što bi je gledao kako kad imam crafting već setu. Neki smrdljivi Viber me zajebava ovdje. To ću izbacim s kompa. Gdje je sad stavimo ovo? Clock, gdje nam u redstone bi trebalo da bude valjda? Nope. Onda je ovdje. Clock, dobro. Kako se beše craftu? Ne mogu da verujem, ne mogu osjetiti kako se crafta mapa. Dobro, znači ovako, sad ću da pokušam među vremena setim stavimo ovo, da pokušam ovako. I onda kompas u sredinu. Nope. Zašto ne radi? Iz tebi nikad da se nisam craftao mapu. Čekaj malo. Dobro, evo sad će za sekund, stavim ovo. Znam kako se nekad pravila mapa. Pa treba mi više papira, da sad sam se tek setio. Ne treba mi traženje, sad sam se setio. Treba nam još više papira, znači, čekaj. Dobro sam se ja spremio. 9 komada, evo ovako.
I tu se stavimo. Yes! Empty map. Konačno, ljudi moji, se sjetim kako se pravi mapa. Sad ćemo da stanemo ovdje na svet. Ja stojimo. Evo ga, uiii! Ovo što je mala mapa, čovječe. O, dobro, dobro služi. Znači, eto ga, jupi, imamo mapu. Vidite to. Nisam ni znao kako mu stari gledalo. Mi smo kao neko poluostrvo ovdje zapravo. Kad ne bude jednom brzo, možda napravimo čak i ostrvo. Pa da, napravili smo da izgleda kao poluostrvo zbog našeg mostića. Tamo kao što vidite, možete ga vidjeti na mapi. Či stvarno izgleda legendarno, izgleda kao da je tu na mapi prirodno bila neka voda i jednostavno izgleda mnogo dobro. A mi idemo da ospavamo. Znači, to je prvi deo koji smo spremili za tu avanturu. Ovo je čisto pripremna epizoda, neće biti nešto drugačije od 20 minuta, otprilike i tako nešto će bude. Ok, sad ćemo da napravimo veću mapu. Koliko ja znam, trebalo bi da uzmemo ovako mapu. I sad trebamo da uzmemo još jednu mapu, valjda napravimo. Idemo po Sugarcane. Evo ga, obrasla je tamo dobro. Ok, idemo do dole sada. Dobro, koliko ja znam, to će nam biti dosta trske da napravimo to što nam treba. Idemo gore, idemo gore. Ajde, penji se gore. Penji se gore. Dobro, sad idemo ovako unutra. I sad ćemo da craftamo još papire. Ok, sad ovako bismo trebali valjda da ubacimo tu još jednu mapu. Molim te da ovo radi. Jes, vidite vi to. Imamo još veću mapu. Još ćemo da povećamo mapu, ljudi. Idemo po još šećere tvrtke. Znači, hoće da imamo bukvalno huge mapu. Nisam znao kako ovo zapravo jednostavno radi. 8 komada, sasvim dosta, evo ga. I imamo sada još veću mapu. Evo ga, yes, haha! Koliko ja vidimo, će nam biti dovoljno velika mapa da otkrivimo šta se sve krije oko nas. Tako da je to sasvim dosta. Znači, pogledajte vi koliko je to u suštini ogroman svet. Naprimjer, možemo, koliko ja znam, možemo još jedan da je, još dva put možemo da je otvorimo, da bismo cijeli svet dobili. Dakle, neka forima. Ali pogledajte, znači, to ćemo, otvorit ćemo sigurno skoro cijelu kartu. Znači, evo, kao što možete primetiti, tu imamo reke, imamo kamene delove, imamo snežne delove, znači, bukvalno izgleda ekstra. Otkrit ćemo vjerojatno i neku pustinju tamo po daljini. To je prva stvar koju smo morali spremiti za avanturu. Sljedeća stvar koju bismo trebali da sredimo je da pogledamo kako nam je stanju... Ne treba biti cheat kodovi, bože me sad čuju. Dobro, armor nam baš i nije u nekom dobrom stanju, tako da idemo do dole. Skupljen level 30 pa napravimo neki dobar enchant. Čekaj, ajde kacigu ćemo da repairamo. To plus to. Eto ga. Sad smo u full, ok. Znači kao što vidite u dobrom smo sad stanju. U sranju stvari. Dobro, idemo sad polako ka gore. Ovo je ono da sam pokušao da napunim vodom. Ovako, ovo ovdje bure se mi razmišlja, tu ćemo stavljamo neke bez veze stvari ovako, to... Kroz držim se s ovom obavezno, to mi je najbitnija stvar koju imam. Da fishing rod smo dobili enchantment koji je stvarno dobar. Tako ćemo malo ribe da naprecamo sad pošto trebati hrana usput. Znači kao što vidite napravili smo ovdje gdje su bili mjesta za pecanje, desno nam je čak i luka tamo dole. Evo je luka za brodove. Svetionik nam je tamo gore, tako da nam to baš i nije blizu luke, ali nema veze. Dobro, sad ćemo naprecamo koju ribu. Ništa. Bez veze sam povukao. Ajde, gledaj koliki som. Ajde bro, ufati to. Idemo dalje. Jedna ribica, idemo dalje. Time traileru možete to. Vidi ovo što mi otvorilo usta tamo. Zatvori usta bre. Pići. Ovo hobotnice, bre ti tamo. Ovo još tebe da lovim.
Čekaj, vate. Ovo se guši. Inksek. Daj to vamo. Ja sam sačekao da se ono uguši da bi pokupio nešto od nje. To mi treba. Spustimo vodu da imamo. Jao. Sad je leto. Čekaj, prekreni se. Evo ga, sad izbacujemo ovaj ovdje fishing rod i čekamo da nam sljedeće dođe. Gde si ribice? Ribice, ribice, ribice. Gde si ribice, ajde dođi. Ne tebe glavonju. Neću tebe da lovim. Ne zovem tebe glavonjo, bre. Ne bude mi ova hobotnica lovi to. Joj, što mrzim ovu ribu. Dakle, umri dole. Svinjo jedna. Da će da ispliva. Tako đubrad uvek isplivaju. U životu. Nema pouču. Ajde, nešto samo da nam dođe. Što sam ga potegao, brate. Ajde, samo dolazi, bre. Ajde, ima li čega ovde? Koliko još vremena da čekam? Još jedna riba, jupi. Imamo 2 komada što nam zapravo nije ništa, treba nam bar jedno 15 komada. Ali ja vas s ovime neću maltretirati tokom ovog, kako se ne live, nego klipa. Nakupit ćemo još jednu ribu, ajde samo ovdje, pa ću posle toga ja sam da skupljam to da se ubijamo do muke, pošto je to malo dosadno za vas da gledate kako ja pecam satima. Dobro. Idemo sad gore. Pošto znam naravno da je vama to dosadno da gledate kako ja tako idem vredno i pecam ribu, još jednu i tako do sutra. Da pogledamo mi malo sad na našu mapu. Da imamo gdje smo mi. Da vidim sebe odmah na svojoj mapi. Čekaj, moram staviti vas gdje sam ja ovdje. Čekaj. Ne kapiram. Ajde idemo do fontane. Pokušam se snađem na ovoj mapi. Ne, ajde do bazena nema već svedno. Gde sam ja, ne kapiram. Čekaj, sad pokušam da skapiram gdje smo mi u stvari ovdje. Čekaj. Znači ovo ovdje bi trebalo da je, tamo su gorane plenčuge, znači kuća bi trebalo da je... Čekaj malo, znači gledamo odnos na reku. Idemo staviti u vodu, ako uđemo u vodu vidjet ćemo sami sebe onda. Idemo ka dole. Brate, šta je hobotnica? Evo, ušli smo u vodu, sada pokušam da pronađem sebe. Ok, plivamo tuda. Ama čoveče, gde sam ja ovdje u stvari? Nema nas, ladno. Mogu da verujem. Čekaj, kuća je ovdje luka, dobro. Možda je prevelika mapa, nemam pojma. Čekaj, aj ovako ćemo pokušati. Dobro, gdje sam sad ja ovdje? Sad ćemo na mi da stanemo ovdje ispred kuće, ovako. Treba biti ovdje ovo ovdje zapravo. Dok je ova mapa je toliko velika da ne mogu samog sebe da vidim. Ne mogu da verujem. Šta sam napravio? Ako pokušam ovdje, možda će ovdje nešto uspjeti da se sredi. Dobro, gdje smo mi sad? Ljudi, sad ne mogu da skapiram gdje smo mi ovdje. Nas bukvalno nema. Čekaj, idemo ovako. Opa!
Ako idemo ovako, da imamo što će se desiti. Aha, znači ovo možemo otprilike orijentacijno da koristimo. Ovo nam ovo baš nije od pomoći, tako da idemo napravimo do manju mapu. Ta mapa nam je za kući više da stoji. Tako da nam to baš nije od pomoći, idemo na neku manju mapu. Treba nek ostane ova mapa, prilike ćemo znati kako se vratimo bar. Nek ostane, kak je vedimo. Dobro, sljedeći stvar koji ćemo da sredimo je da odemo do ovde i da poizbacimo gluposti. Prvo što nam ne treba je gore, ćemo tu ostavimo, odnosno redstone. Staro, šta će nam redstone? Dobro, gde je sad? Gore. Gore. Tu. Nope, otišao sam previše gore. Joj. Evo ga, cobblestone ćemo da se stekujemo, evo ga, 56 komada i baš ga nešto i nemamo u zadnje vreme. Čekaj, drtina, ostavit treba nam više drtina nego kamen. Evo da ćemo malo drtine ovde, imamo 56 komada, ok, to nam treba uvek da se od nečega izbavimo od nekih, odnosno svinjarije, sugarcane ide ovde, tako ćemo se da ga poslažemo, tu su ovi svi kao neki, kako bih već nazvali, plodovi. 35 komada pšenice, ovo wheat seeds ide preko puta, ovde, ovako. Sljedeće ugalj nam treba s nama, znači dosta uglja imamo. To nam treba, fence nam definitivno ne treba, šta će nam ograda dok idemo u avanturu. Dobro, stekuje sad ovde da ju uvacimo. I sad, ne treba nam više od jednog steka drveta, stvarno nećemo baš da zidemo tamo ništa. Dalje treba nam bone meal, stvarno, ne znam šta bismo radili s bone mealom. To bi trebalo da spada otprilike ovde, u biljke. Sljedeće što nam ne treba je glowstone. Glowstone ćemo da ostavimo ovde, pošto nam definitivno ne treba. Shield nam itekako treba. Zatim nam ne treba fishing rod, daj da striku, ako nam ponestane hrana da imamo što da pojedemo negdje. Dobro, znači imamo uvijek fishing. Fishing rod uvijek od sada nosimo sa ovom, kao ovaj kramp i crossbow. Koliko imamo 8 strela. Ok, to je baš ono slučaj nužde, kako bismo to već rekli. Dobro, da vidimo dalje što još imamo tu. Imamo mapu, ona tu treba da dođe. Stairsovi nam definitivno ne trebaju. To dođe stonara, evo ga ovdje. Evo ga, dirt nam više treba. Dirt. Dirt. Kako sam mu glupo izgovorio. Evo ga, ovako ćemo tu da premotamo. Nekada je strela. Kao što vidite, mapa je vrlo huge. Znači, stvarno je velika. A mi pratimo znači ovu reku ovdje. A mapa se stvari ide više ka severu nego ka jugu. Ka jugu se više približuje kraju mapa. Tako da znači ne idemo tu da 100%. Ovdje imamo neke plinčuge, znači stvarno ogromno prostranstvo ničega. Znači jako interesantno delo kad pratite geografski sve kako izgleda. A uvijek svaki deo Minecrafta ima neki izlaz na more, tako da ćemo tražiti taj izlaz na more da pravimo neku maršrutu do tamo. Gdje ćemo kasnije grad i sve ostalo. Planiramo oko 1000 epizoda preživljavanja. Evo nas. Znači idemo dalje. Ajde povećat ćemo za još jedan stepen, možemo da povećamo mapu možda. Kad malo bolje mislim, bit će nam ipak prevelika ako za još jedan stepen povećamo. Dobro, ali ipak ne želimo staviti da imamo neke probleme, tako da će ipak je da je povećamo. Zato što čeće otvorimo sve od mape, pa onda dođemo do problema da se negdje slučajno malo zalutamo i onda ne možemo da se vratimo ka kući, a od toga se obično bojim. Tako da ne hvala. Mi pratimo samo tok vode ovdje. Ko mornari. I treba nam još sugarcane-a. Evo ga 9 papera, idemo sad da ga u krug stavimo ovako. Mapa, evo ga. Onda baš i nije bilo pametno. Sad Bog otac neće moći da smanji. Sad smo u problemu.
Ne mogu da verujem. Znači morate pravim ponovo mapu. Koji sam kreten. Ne mogu da verujem. Znači napravio sam toliko veliku mapu da ću morati ponovo da pravim. Pametnjaković, Pametnjaković. Eto, bravo za mene. Pola. Čekaj. Pola. To je kad se neko pravi pametan. A to sam ja. Trebalo nam biti samo 2 levela map, nije trebala veća. Pamet. Treba nam se opet da pečemo iron. Uvijek sebi pravim dupli posao. Brate, kako se pravi potres. Kako se drmam ovdje. Da. Evo ga, boing. Čekaj. Evo ga, to tu. Da uzimo ovo, tako. Sad ćemo da idemo do ovamo i sad ćemo da ih poslažemo ovako. Kružić i sad ćemo da stavimo na redstone. Kompas, to nam je trebalo. Zatim ćemo da uzemo ovdje ovako i da stavimo. I da stavimo sada u krug. Tako. Empty map. Evo ga, sad imamo prvobitnu mapu našeg sveta. Tu mapu mislim da ćemo da okačimo. Imamo dosta mapa ovdje, tako da ćemo da je okačimo. Naprimjer, negdje ovdje treba nam item frame, zašto nam treba koža koju definitivno nemamo. Da pogledam da li imamo negdje slučajno. Nope. Nemamo kožu, zato nam treba još jedan sloj ovako. Da ćemo da uzmemo prosto, napravimo još papera. 2 sloja, 3 sloja, eto ga. Nećemo samo malo da ga proširimo, neće da imamo opet problema. Ček, pa koja se mapa od ovih? Ovo što držimo inventory, ok. Tu iz inventory stavljamo tu. Ne. Ok, mislim da je ovo sad sasvim dovoljne veličine, ali treba će mi još jedna. Zašto? Zato što ova mapa ide ka jugu suviše, ne ide ka severu. Ne možemo ni ovdje sami sebe da vidimo. Čekaj. Nope. Dobro. Zato ćemo da uzmemo ovdje ovako. Dobro, da vidimo sad, imamo 5 komada, što je malo... Uzet ćemo mi šteka do zgore. Ponadao sam se da je malo više, barem poraslo. A kad to napravimo, završit ćemo epizodu, pošto sam rekao da ovo kraća epizoda, posle toga ide live, danas ili sutra. Znači, naravno, možemo da pregazimo 1000 subotu, nije problem. Pregazit ćemo ih danas vrlo brzo. Ako ne danas, on najkasnije sutra. Čemu mislio sam ostavio tamo sugarcane. Evo ga. Rekao sam sugarcane. Sugarcane. Nebitno je. Idemo sada dole i sada ovako. Uzmemo da stavimo to u krug, zatim stavimo ovdje mapu, ako je ovo ta, da vidim još jednom. To je ta mapa. U iz inventorija stavimo mapu. Pametnjaković. Papir. Uzmemo ovako, sad stavimo u krug. Trebalo bi da je ta mapa, molim ti, daj Bože da je ta mapa. Čekaj. Da, to je ta mapa. Evo, znači ovu mapu ćemo držati sa sobom, a podjednako ćemo da ih otvoramo, tako da mi je ovo glavna mapa prioritet, odnosno glavna mi da idemo oko reke, znači ne pratimo ostale delove, samo pratimo vodu. Da smo spremni, ja ću samo za sebe da napecam ribu izvan epizode. Imamo dosta ribe. Dosta ribe imamo. Imamo baš dosta ribe, hoću ja da napecam još jedno 10 komada ću da napecam. Tako da se vi za to nabrinite, tako da bi to bilo to od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi, tako da see you in the next time.